Како сте? Шта радите? Дове ли сурфувате ви интернета можда? Да. Кад саде или иначе? Иначе, има една добра прича за вас. Док съм долазил овде, наравно имал съм у глави тоа да долазим у веома напреден дел Србије, што сви знамо, и увек волим да дођем у Војводину и Нови Сад поготово. И имал сам тај податак да се овде највише сурфува по интернету. Меđутим, снимио сам нешто врло занимљиво, па вас молим да погледате то на овом led екрану. Дао сам овом другару Декију, који ће то да напусти. Да. Кад сам ушао у Нови Сад, пролазим, идем ка вама, пролазим поред Петра Варадина. Мислам, стварно пред тебе то сурфовање. И наследим дали да возим и размишлям, Боже, луд човек, ајде добро, сурфуј, сурфуј, то је све окей, али сигурно не могу да сурфуј брзо. Међутим, када сам дошао у центар града, погледите шта сам видел. Човек је толико брзо досурфувао у центар да нисам могао да верам. Исто колко је мени требало колима, толико је њему требало са даском за сурф. И сад не само занима да ми кажете, то неки обичај да у Новом Саду да сурфувате овако, стално. Или? Дай бе, ношо. Човечима. Znaš, imam neki etisak da se to ne radi tako, znači, možda ti treba malo vode, a? Šta misliš? Da. Jesu tala si nešto jaki ili su mirni? Dobre, ja vas molim da slikate ovo i da snimite, molim se.